Predsjedniče, jedna od vrlo važnih stvari jeste zapravo način na koji se formira budžet, tim što je pre nekoliko godina zapravo stupilo na snagu novo pravilo. Kako se formira budžet opštine Bojnik? Koliko vi imate te široke konsultacije? Da li vam dolaze ljudi iz javnih preduzeća, iz mesnih zajednica sa svojim predlozima šta bi trebalo tamo da se finansira iz tog budžeta opštinskog? Čujte, hoću da vam kažem da se to radi na jedan najtransparentniji način. Da smo prošle godine za izradu budžeta za 2019. godinu imali 3 javne rasprave u sali Skupštine. Tako da su dolazili ne samo već preduzeća i ustanove, a lako, oni dolaze kod mene svakog dana. Tu nije problem. Ali mesne zajednice, imali smo znači zborove u mesnim zajednicama njihova i onda nekad ne budu svi oni ne dođu svi kad treba, a onda posle se žale na neke stvari. Ali verujte mi, znači iz iskustva vam govorim, bez obzira na to, to je tako. Ja kao predsjednik obišao sam mnogo puta sve te mesne zajednice i sve one nedostatke i dan danas koje vidim ja pribeležim. I kada su došli na razgovor, kada smo razgovarali, kada sam ja njima pokazao moje planove za narednu godinu, 80% smo se poklopili u tom. Jer ako generalizujemo to sada na teritoriji opštine, šta će svaki predsjednik mesne zajednice da traži? Asfaltni put, uličnu rasvetu, zdravu pijeću vodu. I onda subvencije za poljoprivredu, šta možemo, da li možemo ovde nešto, da li možemo ovde, ali evo sada mi radimo agrobiznis zonu, to je industrijska zona koja će da bude, da kažem, srce opštine Bojnik. Ja tu očekujem te buduće pogone na tim parcelama, radovi treba da krenu od ponedeljka da potpišemo ugovor. Zadovoljan sam im iskreno rečeno kako to sve funkcioniše, potpisali smo sada prošle nedelje projekat prekogranične saradnje sa Bugarskom ponovo za uređenje platoa ispred hale. I sada najbitnije u celoj priči, opet se vraćam na budžet, da znate da je razlika budžeta pre 10 godine, na primjer i danas, u projektnom finansiranju. Ovo nije bilo, vi ste sami svedoci da ovako nismo funkcionisali sa medijima, sa udruženjima, ali to je sve transparentno. Ne može svako da dobije, ne može svako da bude ispoštovan u svakom pogledu. Mnogo je tih grana i privrede, i poljoprivrede, i sporta, i svega toga kada ja sagledam kao predsjednik, verujte mi da je budžet negde i duplo uvećan u odnosu na, i troduplo u odnosu na 3 godine zadnje ili neko vreme pređešnje. Evo već je prošla sredina godine. Kako je trošenje budžeta i koliko se poštuju ti planovi kada ste ga donosili? Da li tu ima nekakvih odstupanja? Pa ne, za sada ide vrlo dobro kada kažem, jer vidite da bi nešto uradio u toku godine, moraš da imaš u planu. Sada je to tako, ako ne planiraš, ne možeš, a nekad neke stvari ne možeš da znaš koliko ćeš, jer ovi konkursi svi, ja ne znam koliko ću da prođem na koji konkurs. A svaki konkurs traži neka svoja učešća. I sada vi morate da planirate, da nađe se to tu, jer ako ga nemate u planu, načelnik postavi pitanje od kojih, sa koje pozicije mi ovo da plaćamo. Razumete? I sada, ako ja kažem na tih 30 miliona koliko smo dobili para preko granične saradnje, ja moram da obezbedim 15% učešća u tom projektu, a to je 4,5 miliona, zato što nismo članovi Evropske unije, na primjer, i zato sam ja na sastanku sa predsjednikom Vučićem u Nišu rekao da nam je preko potrebna pomoć Vlade Republike Srbije i lično predsjedniku sam to se obratio za agrobiznis zonu, jer naše učešće na 1.000.000 eura je tada bilo po tim kriterijima 25 miliona i 800. I sad zamislite vi 26 miliona morate da uložite tu, pa 4 miliona za Bugarsku, pa 7 miliona za Pridvoricu, pa za bilo koji projekat gde se traži naše učešće, ja kažem mi uspešno prolazimo na projekt, ali nemamo više tih para za to, da uložimo. Moramo da uradimo projekte. Kako ja sada da konkurišem za sanaciju fabrike vode ako nemam projekat za sanaciju? A izađe konkurs.
a da bi uradio projekat 4 miliona me košta projekat. Pa konkuriši tamo da obezbediš prvo novac i za projekat, jer ja sam sada planirao da 5 miliona para uložimo za izradu projekata, ali nisam očekivao da će i jedna škola i druga i dom zdravlja da mi prođe preko kancelarije za javno ulaganje. Da bi sve to sredio, ja trebam da uradim te projekte koji, ne ja, govorim u ime moje kao odgovoran čovek, prvi čovek opštine, inače direktori, ali ja trebam njima novac da prebacim. Da raspišu tendere, da urade projekat, da kažemo od temelja do krova, jer stvarno ćemo sanaciju da vršimo kao Josip Kostić, to je škola rađena u Leskovcu, ali to treba sve da uradimo. Pa projekat koji smo radili za agrobiznis zonu, govorim vam od jedno na drugo, zato što smo radili reviziju tog projekta. Jeste, svaka čast svim tim arhitektama, inženjerima, oni urade posao, ali da ja ne bi imao poteškoća tokom izvođenja radova, mi smo naručili reviziju posla, gde je opet neka stručna ekipa pregledala, odradila, ispravljene su neke greške, bolje unapred da ispravimo nego na terenu. Da li ste imali do sada da je državna revizorska institucija pregledala vaš budžet, da tako kažem, kontrolisala način trošenja i ostalo? To je bilo zadnji put 2014. godine. Znači, 2015. godine je bila državna revizija i kontrolisala je budžet iz 2014. godine. Sada mi svake godine na vreme obraćamo se državnoj reviziji sa normalno zahtjevom, da li nas ima u planu sada ili šta kažu, predlažu, pa onda idemo na tender, dođe neka druga revizija i tako, ali sve ono što smo dobili, da kažem, kao zamerke iz tog perioda, mi smo sve otklonili i dan danas se držimo toga da bismo što manje nailazili na tih, da kažem, spornih situacija. Koliko novca očekujete od Kancelarije za javno ulaganje? Rekli ste 3 ili 4 škole su planirane? Ne. U planu je srednja i osnovna škola, to je ova zgrada ovde u Bojniku i dom zdravlja. Pa očekujem nešto više od 250 miliona. Jer mi smo dobili 30 miliona za uređenje ove škole u Bojniku. Ograđivanje škole, sanacija ovih mokrih čvorova, grejanja i to, ali nismo hteli da krenemo sa tim radovima zato što su nam stigli, da kažem, odluka je donešena da se radi sanacija cele škole i mi smo išli gore na razgovore i pregovore i dobili smo zadatak da odradimo nove projektne zadatke. Tu su sada promenjeni neki standardi, pa onda moramo da ispoštujemo ljude koji su, da kažem, iz struke, ne može svako da radi sve. Šta očekujete? Da li će Kancelarija da raspisuje tendere, bira izvođače i ostalo ili će to biti deo posla opštine? Ne bi to mogao da vam kažem, jer došlo je do nekih promena, možda će to da ide čak i preko Ministarstva prosvete, da Kancelarija uplati novac Ministarstvu prosvete, a Ministarstvo prosvete školama, ali nemam sada preciznu informaciju. I samo još jedno pitanje, pošto je opština Bojnik opština koja dobija projekti preko granične saradnje i ne znam projekte EU-PRO i ostalo, koliki novac vi zapravo, koliki odnos u budžetu ste planirali u ovoj godini za te namene, jer morate unapred da planirate kao što ste i sami rekli? Pa vidite, radi se o tome što mi danas na računu, znači imamo možda 130 miliona. Evo danas, baš celog jutra sam u gužvi, nisam dobio izvod, inače svakog dana dobijem izvode, ali vam govorim o novcu koji, eto, taj novac od 1.000.000 eura nalazi nam se na području. Razumete? I sada nije isto kada u godini kao prošle godine što je bila kada sam dobio taj novac i sada kada mi se nalazi na podračunu pa kada ga trošim. Razumete? Ja imam sada šta da trošim, a prošle godine sam se nadao da dođe i dobio sam 80% tog novca. Inače, pa ne mogu da vam kažem u preciznom tom odnosu, jer ja gledam po projektima. Celu tu, da kažem, prošle godine smo potrošili oko 70 miliona budžeta, od 500 miliona 70 smo potrošili na infrastrukturu, na te projekte, na sve ono. To vam govorim tako u globalu, ne mogu sada baš precizno da vam kažem, ali vrlo sam zadovoljan jer sada radimo 5. mesnu zajednicu ove godine sa asfaltom. 2 smo uradili, od sopstvenih para, to smo završili, u Slavniku i u Đinđuši. Sada radimo, rekao sam, brijanje, gornje brijanje, stubla, plavce. U toku nam je izrada projektne dokumentacije za Mrveš, za Obilić i Ćukovac.
Ja sam tražio od predsjednika to da nam pomognu i pre svega u ovim mesnim zajednicama koje se nalaze na brdovitom terenu. Jer bez obzira koliko mi vršili nasipavanja šljunka, prve ovako kiše, bujične vode odnesu, to opet dolaze građani nezadovoljni, mi smo rešili da prvo baš tamo odradimo asfalt i prosto rečeno rad grejdera, nasipavanje šljunkom da više nema, jer sve će da nam budu putevi, da kažem, novi, zdravi. Evo sada imamo, u toku je završna faza, već gotovo, platio sam juče situaciju 2.300.000 uvođenje ulične rasvete u Granici, u Obiliću, Majkovcu, Nova Stubla. Prošle godine smo uradili u 7 mesnih zajednica, sada još 4. Znači, veliki broj naših mesnih zajednica dobija i uličnu rasvetu. Proširenje vodovodne mreže, sve to radimo, ali kažem vam, ne može to da se uradi za 2 godine i da bude sve kako treba. Ali dobro. I na kraju samo cifra, pošto vi žurite, koliki je budžet za ovu godinu? Budžet za ovu godinu je planira nešto oko 700 miliona. Kažem vam, neće da dođe do ostvarenja budžeta 700 miliona, baš iz onih stvari koje ne mogu ja da predvidim. Jer vidite, tih 120 miliona sada na podačunu za agrobiznis zonu. Ja ne mogu nikako da vam kažem da ću do nove godine da potrošimo 80 miliona ili 60 ili 40. To zavisi od izvođača radova koliko oni budu radili brzo, toliko će da brzo i da vršemo mi isplatu. Privremena situacija, 1., 2., 3. Znači, to zavisi od njih. Tako da, sve u svemu, nikome ništa ne dugujemo. Za mene je to najbitnije. Ulazna i izlazna strana da bude, da mi ne zvone telefoni, nisi platio ovo, nisi platio ono, nema toga. Nema toga i to je najbolji pokazatelj da opština Bojnik ide krupnim koracima napred. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vam.